Uoči novogodišnjih praznika, 20-ak mališana polaznika besplatne škole srpskog jezika Srpskog kulturnog centra Spona otkrilo nam je svoje novogodišnje želje i očekivanja od Deda Mraza i godine koja samo što nije. Moje najveće želje su da pre svega svi da budu živi, zdravi i srećni u novoj godini. I druga najveća želja mi je da kad porastem, da na dosta država da putujem, da ostvarim neke svoje snove. I hoću isto svima da poželim srećnu novu godinu i uspesi. Kako izgledaju praznici kod tebe kući? Pa sve moje praznike slavim sa mojom porodicom, pre svega. I mogu da kažem da sam veoma srećna što ih slavim sa mojom porodicom. Jel ukrasite jelku, jel imate neke posebne rituale za praznik? Da, ukrasimo jelku. Najviše od svega ukrasimo je sa dosta šarenim lampionima i sa dosta divnih ukrasa. A u školi kako prolazi praznik? U školi lepo prolazi praznik, kitimo jelku, ukrašavamo učionice i tako. Jel sve spremno za novu godinu? Jesi pisao pismo Deda Mrazu možda? Jeste. Kakvo pismo? Šta su želje novogodišnje? Sam želio, ja sam Ognjen, sam želio, cijelu godinu sam bio dobar i želio da mi se ispunat želji. Sam želio da upoznam novi drugarice. Ja sam želio da dobijam jedan PlayStation i nove patike za fudbal. Znači bio si dobar ove godine. Deda Mraz donosi poklone dobroj deci. Jesi ti bio dobar? Pa jeste. Odakle dolazi Deda Mraz? Od Severnije Pol. I svima nosi poklone. Osim Deda Mraza, ko ti kupuje poklone? Moji roditelji. A kako se spremate u školi? Pa kitimo jelka, ukrasimo učionicu i toliko. I šta su tvoje želje, svoj deci? Šta bi voleo u sledeće godine da ti se ostvari? Site da smo zdravi i da gi dobijemo sito pokloni. Ja sam Moana, Pahuljica jedna mala nije znala gde bi pala. U leto se zamislila, na nos mi se naslonila i odmah se istopila. Bravo, je li to pesma za pahulje, za sneg, za novu godinu? Da. A Deda Mrazu šta bi poručila i šta bi volela da ti donese ove godine? Ovu godinu mečku i neku haljenica. Kakve boje? Roza. Ja sam Vuk, i Pahulja, mraz po staklu šara, stiže nova godina, a odlazi stara, puno knjiga na stolu, lopta lutka bila, to je nam nova godina darove donala. Bravo. I ti bi da čestitaš svima novu godinu, je li tako? Da. Srećna nova godina. Nedavno je u Srpskom kulturnom centru Spona počela nastava na srpskom jeziku. Evo, kakvi su prvi utisci i kakvo je vaše dosadašnje iskustvo rada sa decom? Moje iskustvo je stvarno neočekivano, tako da je neočekivano veliki odziv dece. Vrlo su otvoreni, spremni za razgovor, za svaku vrstu saradnje, od pevanja, recitovanja, pisanja, svega, i deca i roditelji, što mi je isto jako bitno i olakšavajući. Pravo je zadovoljstvo raditi. Već je ovo 3. čas i već mogu da pričam o tome kao imam neko iskustvo. Deca se sve više, čak i oni koji kod kuće ne pričaju na srpskom ili ima i njih koji vrlo malo u suštini slušaju srpski jezik, ali krenuli su i od 2. časa već videla sam veliku razliku i pomak na bolje, otvorenosti i želju za učenjem i za druženjem. Međusobno oni jako vole da se druže.
Kako će biti program ove škole? Kako ste to zamislili? Koliko sada ima dece? Pa sada već, mi smo, prvo su se prijavili oko 15 dece, uzrasta od 6 do 11 godina, međutim svakim časom dolaze nova deca i sada definitivno moramo da ih podelimo u veći broj grupa. Prvenstveno to je bio, namera je bila da ih budu 2 grupe, ali sada već mora da se menja to što smo mislili na početku, na naše veliko zadovoljstvo jer ih ima više. Čak je danas imamo dečake od 13 godina i decu mlađu od 5 godina koji su jako, čak i ti najmlađi su onako i najotvoreniji, sa ovima starijima treba im vremena da se opuste, ali pravit ćemo veći broj grupa. Sada smo počeli sa tim da smo pričali da je trebalo vremena da se opuste i meni i njima, da prosto krenu da razmišljaju, da pričaju na jeziku koji je sličan, ali to sve ide mnogo lakše nego što sam očekivala. Radili smo zimu, Novu godinu, slede nam časovi o Božiću, prvenstveno radimo kroz pesme i priče, i naravno učimo pismenosti srpskog jezika, gramatiku, sve onako korak po korak s obzirom na grupu koja je onako raspoložena i sve to ide vrlo brzo i lako. Jesu to deca pretežno srpskog porekla? Pa da, to su deca ili iz mešovitih brakova ili čiji su preci srpskog porekla su, da, oni nemaju u određenim opštinama mogućnost da uče na srpskom jeziku koji je izborni, jer ih ima manje od 15, u školi treba da ima veća grupa, tako da oni dolaze ovde i nadam se da ćemo tek na narednim časovima onako ozbiljnije ući u sam jezik. Zima, zima, pa šta je, ako je zima nije lav? Zima, zima, pa neka je, ne boj se, ko je zdrav. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme? Nek mi nosić pocrveni, eto to je sve. Zima, zima, pa šta je, ako je zima nije lav? Zima, zima, pa neka je, ne boj se, ko je zdrav. Gle sad žive železnice, to je trka, to je let. Zbogom ptice, krilatice, naš je sada ceo svet. Zima, zima, pa šta je, ako je zima nije lav? Zima, zima, pa neka je, ne boj se, ko je zdrav. Srećna Nova godina svima! Ja sam sa Filološkog fakulteta, imali smo prakse u školama, u Zemunu sam držala praksu, imala sam zamenu i u srednjoj školi i onda imam različito iskustvo, čak i tih i najmanje deca od 5. razreda i srednjoškolaca. I posle toga prosto moj životni put se nastavio u Skoplju i u Makedoniji, i moja očekivanja nisu bila da ću da nađem ovde posao jer i u Srbiji bilo teško. Ali eto, imala sam sreće i ne postoji sad neka velika razlika što se tiče dece. To je sve nešto slično, slične su im želje, slično je sve, taj neki napredak i rast. Sada postoje definitivno jezičke te različitosti, ali ukoliko se samo slušanje je bitno, recimo televizija, kod kuće da ne govorimo, ali ovako, kada dete ima ovo bi došlo na neki način poput hobija, poput nekog slobodnog vremena i druženja, da to bude druženje, a ne sada ja učim nominativ, genitiv, to ni u Srbiji deca u 5. razredu ne žele i nije im lako da ne uče s radošću. I zato i ovde kada me pitaju za te padeže famozne koji su razlika između srpskog i makedonskog, ja kažem kroz priču ćemo. Kad čovek sluša, on će onda da shvati razliku i to samo ide. I onda će kao i učenici u Srbiji posle onako naučiti jedan po jedan padež, ali bitno je da pričaju i znate kada imamo neki jezik koji ne govorimo stalno, teško je početi.
Kada se počne, kada se taj sram koji je neka barijera, kada se to preskoči na neki način, onda lako ide. A mislim da su svi moji učenici to već na drugom času onako preskočili, sad na naše zadovoljstvo pričamo na srpskom, na različitim nivoima, naravno, nisu svi na istom. I evo, pričali ste i o novoj godini, koje su to njihove želje, mi ćemo da ih čujemo, ali eto, kako su reagovali eto na tu temu? Na temu nove godine, što me onako pozitivno iznenadilo, nisu to samo materijalne stvari, Deda Mraze donesi mi sad paketiće neke, oni žele tu tehnologiju različitu i Sony je, eto to Sony sam čula par puta danas, ali dosta je i u ovim pričama što smo radili, stavljali smo akcenat na neko ponašanje koje je poželjno, pričali smo o običajima, o porodici, eto i o novoj godini, o Božiću. Znate, njima je stran Badnjak, svi žive u gradovima, ali opet to zajedništvo i zajednica i to što smo se mnogo izolovali, na tome treba raditi. Sama ova naša zajednica i naši časovi su baš borba protiv toga, te izolovanosti recimo dece u stanu ili na telefonu, izolovanost od roditelja, porodice, a mi smo čak došli da budemo zajednica koja priča na srpskom i mislim da je to baš jedan veliki korak napred i radili smo, što se nove godine tiče, eto to imamo Deda Mraz da se bude dobar tokom cele godine da bi se dobio poklon, da nije nužno da radimo nešto da bismo nešto dobili. Radili smo priče o dva druga, oko medveda koji napada jednog, ovaj drugi beži, pa kako se ponašaju pravi prijatelji. Prosto da se trudimo da budemo drugari, da budemo prijatelji i oni su to i prihvatili. Evo, Ognjen je pisao o tome da se trudio da bude dobar, da želi prijatelje, drugare i drugarice da upozna i mnogo njih je tu reklo. Mislim da nam to sve više treba. Oni idu u školu, ali tu je podela na jedne, na druge, na treće. Mislim, ja i ne znam, imam bebu, pa roditelji starije dece to mnogo bolje znaju, ali baš ta zajednica i zajedništvo nam mnogo treba danas u svakom smislu i mislim da to i ostvarujemo novim časovima srpskog jezika i srpske kulture i to bih naglasila, jer nije samo jezik, treba znati šta je to i kultura i ceo identitet, nije samo jezik, jeste jedan veliki deo naravno, ali treba znati i još ono što je najlepše što se tiče svih tih praznika, tradicije što se prenosilo, a danas se baš nekako ubrzano gubi. Pa da se čuva jezik, tradicija, kultura svoga naroda. Eto, pitali smo decu, pa evo i nastavnicu, koje su vaše novogodišnje želje? Pa za sebe, svoju porodicu, ali i sve druge ljude imam jednu želju koja se tiče zdravlja, da svi budemo zdravi, da budemo jedni za druge tu i u lošim i u dobrim trenucima i eto, da živimo zajedno jedni s drugima. Sad, daj Bože, u najlepšim trenucima tokom cele godine, ali i u onim koji nisu tako lepi. Hvala, puno uspeha i da se ostvare sve novogodišnje želje. Da vam se ostvare svi lepi snovi, i oni stari i oni novi, da vam se ispune sve tajne želje, da decu svuda prati veselje, da vam je zdravlje kao od čelika, da sva deca porastu velika. Koje su tvoje novogodišnje želje? Ja svake godine imam novogodišnju želju da sva deca i svi ljudi budu zdravi i živi na planeti Zemlji. Stiže zima, pa neka odavno se na nju čeka.
da će doći, ja sam znala, prva sam je dočekala. I kad je na decu zima ljuta, priđu bez kaputa. I da budem zimi mila, dobro sam se utopila. Ajde. Bravo. Kaput, kapa sve me greje, uživam kad sneg veje. Bravo. Koliko imaš godina? 6,5. Ideš u školu? Da, I jesi dobar đak? da. I znači Deda Mraz će da ti donese puno poklona. Šta da donese? Pribor školski. Ti koliko imaš godina? 4. Noćas pade tanak sneg na livade i na breg. U sneg gleda prvi put mali čeda osmehnut. Braca Simo vreću daj da skupimo se četaj. Šta bi volila da ti donese, evo, Deda Mraz? Na primer, nov telefon Gde bi volila da otputuješ u novoj godini? u Francija. Koje su tvoje želje? Moje želje je da za Nova godina Deda Mraz da mi donese slušalicu. Sva djeca da imaju srećnu novu godinu. Sretna svima nova godina. Sretna svima nova godina. Srećna nova